Dovoljno je reći da je Evropska prestonica kulture najveći kulturni projekat u Evropi pa i u svetu da bi se shvatio značaj dobijanja jedne ovakve titule, rekao je dr. Momčilo Bajac. To je, kako je istakao, odlična prilika za grad, regiju i državu da učine nešto za sebe. Evropa je svojim konceptom vrednosti estetike poslednjih 500 godina diktirala šta je kultura i na kraju želi da svoj kulturni identitet proširi na celu svoju teritoriju, tako da se, bez obzira na sve različitosti, zna šta je zajednički kulturni identitet. Evropska prestonica kulture u stvari služi da oni koji su u početku krenuli kao evropska srce i jezgra Evropske unije, a kasnije i šire, u stvari međusobno jedne druge podupiru, potpomažu, razmenjuju kulturne vrednosti, razmenjuju i, što kaže, slave različitosti i na taj način jednostavno utvrđuju jedinstvo jedne civilizacije koja se zove Evropa. Ukoliko bi naš grad bio odabran kao evropska prestonica kulture, osim mnoštva kulturnih dešavanja, poput koncerata, izložbi i predstava, dobit će i mnogo više. Šansu da kroz koncept održivosti unapredi kulturu življenja svojih građana, naglasio je dr. Bajac. Stoga je upućen poziv svim sugrađanima, udruženjima, organizacijama i preduzećima da se kroz svoje ideje i aktivnosti uključe u ovaj projekat. Mi treba da ovaj projekat Evropske prestonice kulture doživimo kao šansu da uradimo nešto da generacija 2021 dobije perspektivu u gradu u kome živi i unapredi život svog grada, a ne da gleda kako će da pobegne iz ovog grada. Kulturna kreativna industrija je pojam koji se sve češće koristi i kod nas. To je širok pojam, pojašnjava dr. Bajac, i omogućen je pre svega novim tehnologijama. A upravo je to na što mi insistiramo u našem konceptu Evropske prestonice kulture, da mlada generacija koja odrasta na novim tehnologijama dobije šansu da u Novom Sadu u kome žive, koje mirišu kada lipe krenu da mirišu, bagrem na novom naselju, Dunav kad se šetaju, da ne beže odavde u neke gradove koje nisu njihovi, treba otići i videti, treba biti deo sveta, ali stanište je stanište, nije to slučajno. Imamo pametne i kreativne ljude kojima samo treba otvoriti prostor i ne treba ih kočiti, zaključuje dr. Bajac, a cilj projekta Evropske prestonice kulture je upravo da podigne ukupan kvalitet života građana.